OK, pre nekoga se bacimo u novi video, za vas imam jedan veliki izazov. Ostavite like, subscribe i komentar u roku od 3 sekunde ili će vam se ovaj veliki pauk pojaviti na spavanju. Tako da ljudi, krećemo. 3, 2, 1. Da li ste uspeli? Napišite dole u komentarima brzo. Dobro svima i dobrodošli kao zdrav svoje drugari moji. Danas, kao što vidite, neki drugači ambijent. Maša i ja smo u kolima, daleko smo van svoje kuće. Gde smo došli, o čemu se radi? Mašo, reci nam, da li znaš gde se upravo nalazimo? Na selo. Maša je samo čula od mene, ej, idemo na selo i to je to. Da li je Maša znala kako je ovo selo, šta se dešava? Apsolutno ne. Mašo, da li znaš koje sam klipove snimao ovde? Jeff baš i nije bio ovde, Mašo. Klovan. Klovan? Nije bio ni klovan. Okej, Mašo, dosta. U ovom selu smo snimali neke jako eksplorne klipove. Beba koja plače. Tako je. U pitanju jeste Đavolja beba, James. Tu smo takođe snimali 24 sata ispod mosta, istraživanje ukrite šume i puno drugih videa. Tako da, ako niste, ostavite like, subscribe, prego se basite na samo zapadnje na Instagramu ulaz.place i maš.place, a danas, kao što vidite, mnogo si rekao čuje, brate, ono, čudno. Tako da, kao što vidite, u kolima smo i na selu smo. Maša imala pojma gde dolazimo, tako da, Mašo, da li ti upravo deluje malo creepy ovo što pričam, kao, okej, nalazimo se, ne znam ja u kakvom selu, kao, reći mu neka creepy s***** ovde? Mašo je bukvalno zbunjena, ovo ne očekivala uopšte, tako da, okej, Ultras Place, u kolima ste, u selu ste. Šta će biti današnji video i koliko je upravo sati? Upravo jeste oko 8 uveče i mi planiramo jedno jako ekstremno snimanje noćas. Ekstremno snimanje? Ekstremno snimanje, da, to nisi očekivala. Maša je mislila da smo mi došli da se odmorimo i sve to da uživamo, imamo dole i plažu i sve, razumete, baš lepo selo, ali mračna strana sela jeste da se ovdje nalazi previše creepy likova, creepy priča, urbanih legendi, previše mitova itd. itd. Čak se ovdje nalazi jedna tajna baza, koga, čega, da pričam, ne znam, država je zabranila, ali da, kao što sam rekao, previše sam možda odužio, danas ćemo snimati jedan ekstremni video koji zapravo počinje noćas u 3:33. Meštani stara su nam rekli da se u ovom selu nalazi ukleto strašilo koje noću napada ljude kada prolaze kroz njegovo polje kukuruza, pored polja kukuruza, ili ako kradu neki kukuruz iz njega, strašilo će ih navodno ubiti, tako da, Mašo, da li veruješ u tu priču? Iskreno, ne bi verovao ni ja da ljudi nisu potvrđivali kako su gubili decu, članove porodice, prijatelje, kumove, kolege, šta god. Dosta ljudi je nestalo i više ih nikada niko nije pronašao opet zbog priče da ih je napalo, ubilo, pojelo, šta god. Mašo, ja sam dobio lokaciju pre ovog snimanja, sam se čuo sa jednim meštanim sela. I pitao sam ga gde se nalazi strašilo, koje polje kukuruza u pitanju i zapravo sam dobio lokaciju gde ćemo ti i ja da odemo sada da malo bolje pogledamo sve to, da vidimo da li se tamo zaista pauk, da li se tamo zaista nalazi strašilo, tako da idemo sada, Mašo, dok još dan da vidimo da li je tu strašilo i sve to, onda ćemo se vratimo u tačno 3:33. Ako strašilo bude bilo tamo, mi ćemo praviti da ga prizivamo, da probamo s tim da pričamo i sve. Tako da, tako se bacimo na nešto jako ekstremno, opet kažem, ako niste, ostavite like i subscribe. A mi se bacimo ovom k novi video. Thank you.
suštini, to je to. Bukvalno se desilo, mene čuje, rekao da sam probao 24 sata. Maša je ovde prvi put, izustavno kola parkirana, kao što vidite, nema ničega iza nas. Ne znamo ni gde je pravi put za ulaz u polje kukuruza. Znači, svi su rekli da se ovde nalazi neki most zapravo i da je odma tu... Da! Okej! Okay. Gde? Mašo, to je taj most. Dobro. I ulaz je... Verovatno... Mislim da je tamo negde. Čekaj da vidim, dobro. Okej, okay, ljudi, ovde je ulaz. Mašo, si okej? Okay? Iskreno, Mašo se najedao. Iskreno, ja, ljudi. Ovo izgleda kao neki ulaz u pakao, a ne kao ulaz u polje kukuruza, gde bi neki radnik dolazio da sadi. Wow, Mašo, kako se osjećaš? Iskreno, jako je strašno, ali... Drži se, idemo. Neka kola se upravo prošla. A? What the fuck? Ovaj put je toliko zabačen i dok smo dolazili, nisam videli niti jedna kola, ni Mašo. Ni jedan automobil. Ovo je bio prvi automobil. Okej, okay, imamo Mašo dva puta. Ovaj levo i ovaj ovde. Hoćemo ovde? Pa bolje ovde, ja mislim, jer je veći put. Ne znam da li mi upravo ulazimo, ljudi, ovde. O, jesu okej? Jasno, da. Neke kese su ovde. Vidi, Mašo. Polje kukuruza. Ja se plašim da ućem. Jo, Mašo, isto. Ali polje kukuruza je ovde. Mašo, da li imamo neku lampu? Jo, imamo. Ponela sam baterijsku lampu. Tako da, ljudi, ovde je polje kukuruza. Tako da, Mašo, uzmi svetlo i svetli nam put napred. Svetliš? Da. Okej, okay, daj mi ruku. Ljudi, da li dođemo odmah u polje kukuruza? Ne, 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 ne. Misliš? Mislim da ne. Čekaj. Da li se ovde nalazi neko strašilo možda? Strašilo? Da li si ovde? Daj mi ruku, jo! Ok, ljudi, ulazimo u kukuruz. Pazi, gledi okolo. Bukvalno je previše visoko sve ovo. I ne vidimo nigde oko sebe, jedva vidim i svoje noge. Maš, sestri nam noge. What the fuck? Bukvalno oko nas nemamo niti jedno ulično svetlo. Wow. Bukvalno vidite vi... Šta? Šta? Ne puštaj me! Okej, okay, Mašo, tu sam! Jo, oko nas je samo kukuruz! Mašo, tu sam, držim te! Mašo, ne bukvalno ne pušta, ljudi! Mašo, da li si ti možda nešto videla? Mislim da nema ništa. Za sada. Za sada nema ništa, okej? Okay. Znači neki trag, bar nešto. Kao sam tamo nešto video? Šta? Ali mi se učinilo... Ok, Mašo, vrtimo se već 5 minuta, sve smo obišli, ni tragom strašila. Strašilo? Da li si ovde? Bukvalno, niti jedan trag, ništa. Ćemo da pođemo malo na dole možda. Ok, Mašo. Da li vidiš nešto? Jo, Mašo! Stop, stop. Mašo. Da li da bežimo ili da ga prvo pokažemo? Kad smo već stigli dođe, bolje da ga pokažemo. Bukvalno je pored nas, odmah, ljudi! Ljudi, gledajte vi ovo! Mašo, polako! Ljudi, ovo delo je kao da je prava osoba! Mašo, polako! Bukvalno, Mašo, smiri se da ga snimim lepo! Gledajte mu ruke, ljudi! Ceo je blatnjav. Što gledaj, on je ceo u senu. Oh my god. Da li si ti pravo strašilo? Delo je bukvalno kao pravi čovek. Mašo, vidi mu lice. Jo, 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 jo! What the f***, man? What the f***, Mašo, si okej? Jo! Jo, jo, si okej, Mašo, si okej, beži, beži, Mašo! Jo! Beži! Mašo, šta je ovo bilo? Nisam. Si ga videla? Bukvalno smo mu prišli i oči smo mu snimili.
Bukujem zvori oči, Mašo! Juuu! Da li da se vratimo, Mašo? Ljudi, bukvalno smo videli pravo strašilo! Otvorio je oči! Snimao sam mu sve, ruke, noge! Mašo, bukvalno iza mene umire! Iza nas je bukvalno pravo strašilo! Juuu! Oh my god! Ljudi, Maša je bukvalno preplašena! Iza nas se nalazi pravo strašilo! Našli smo ga! Kad sam mu prišao, otvori oči! Da li je pravo strašilo ili ne? Bukvalno nemam pojma! Maša je u šoku, u neverici! Mašo, šta ko je na nas strašilo ljuto i želi da nas ubije? Mi moramo bukvalno se vratimo tamo! Mašo, veruj mi! Često mu kažemo, nećemo da te povredimo, nećemo da krademo tebe kukuruze. Mašo, daj mi ruku. Upali lampu i svetli nam tamo put. Strašilo! Ako nas čuješ, dolazimo u miru, ne želimo tvoj kukuruz, ne želimo te povredimo. What the f***? Strašilo? Mašo, si tu? Dođi mi ruku, Mašo. Ako nas čuješ, da li vidiš isto što i ja? Strašilo je otvori oči. Mašo, snimaj me. Mašo, snimaš? Da, nemoj. Hej. Mašo, on nema ruke. Polako, ovo je bukvalno drveće sve. Takođe je drvo i ovde isto. Ajmo, Mašo, iza njega možda. Dođi. Ne! Ja ne idem. Daj mi kameru, Mašo. Ti je lepo. Ljudi, gledajte. Bukvalno ima lišće umjesto prstiju. I gleda kao kip. Mašo, on gleda direktno u tebe. Bacio je fokus na tebe. Pogled mu je ostao isti. Ja ću da pogledam iza njega. Jo! Mašo! Najkripi deo od svega, on se odvojio od ovoga i krenuo vjerojatno prema nama. Wow, strašilo, mi ti se izvinjavamo, mi sada krećemo i odlazimo. Nećemo da ti pravimo nikakve probleme. Mašo, krećemo. Sve o svemu, ljudi, mi odlazimo odavde, strašilo, izvini na svemu. Ajde, Mašo, sveti na put naprijed. Ovo je bilo jedno jako kripi iskustvo. Strašilo se pomerilo, otvorio je oči. Ovo inače, wow, ovo inače puno buba. Mašo, je strašno bilo ovde? Valjda. Valjda jeste. Bukvalno tripujem. Jo. Sve u svemu. Da li je, jo! Šta? Mašo, da li sam pomre ili sam ja lud? Ne? Dođi! Da, tu sam, ali imam osjećaj kao da nas prati! Dođi! Okej, tu sam, ali imam osjećaj kao da se pomera strašilo. Dođi. Ne vidim put, Mašo. Mašo! Ono nas definitivno prati! Sigurna si? Da! Jo, ovo je bilo jedno traumatično iskustvo, Mašo. Viš put? Mašo, ovo strašilo nas bukvalno prati. Misliš? Da! Hej! Tripujemo, Mašo. Ne, jo. Jo! What the f***? Jo! Ja ne vidim ništa, Mašo! Jo! Aaaa! Jo! Beži, Mašo, beži, Mašo! Oh my god! Jo, jo! Mašo, kod! Jo, beži, Mašo, beži, beži, beži! Jo, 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 jo! Gde su kola, Mašo, gde su kola? Jo! Jo, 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 jo! Brzo,
brzo, brzo! Drži kameru, Mašo, drži kameru! Ušli smo u kola, Mašo, ga viš možda negde? Ne! Jo, bukvalno je pao na sred puta! Hoće da bežimo, a? Da! Jo, če bukvalno nemam pojma šta da radimo više! Jurio nas je, na kraju je pao! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ti su kršili, Mašo! Nisam, nisam! Jo! Mašo, palim kola, okej, Mašo, palim kola! Jo! Idemo, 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 ajde, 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 kreni, kreni, kreni! Jo! Kola ne rade, ne rade kola, what the fuck? Beži, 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 pomeri se, bre, evo! Gaz, gaz, ajde, idemo, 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 idemo! What the fuck? Jo, jo, gledaj za nas, ili ga ima možda? Jo! Nema ga! Bukvalno, bežimo i to je to!